snimam treći. Bravo, ako hoće kažeš dobrodošli to, ali ne... Pa ne moram. Pa ne mora nastavljamo, samo će napišemo nastavak 1, nastavak 2, nastavak 3, nemam pojma. Ne, part, molim. Ama dobrodošli na prvi. Pa na prvi smo i pričali dobrodošli. Moš. Nešto gore. Gledam mnogo pridruži. Ja Lazu ne vidim. Kako vas uvijek izgubim, brat? Znate ti pismeni? Ne. Naravno da jesam. Ne, naravno da jesam. Pa zeznam se, gledaj kako mi se koči. Ama ne bre. Imam mladicu akacije, mladicu drveta džungu. Vi nemate niko, ni mete se ni snajdete. Ja imam 2 drveta džungle, samo da znam. Mani 2 drveta, ja imam 8 komada i ovo što ćem još... Aki. A evo te Lazu. Vidim te. Tvoj tamo tika, ne obećeš. Gdje su mi sad? Opa. Ej, Adi, pa si što napisao? Ovdje. Ima cen ispravan mesec. Neće, ne mogu da šaljem niko. Možeš samo čekati da šapešeš. Cannot send duplicate message. Pa klikni ja pa pošalji. Klikni ja pa filova. I sad probajte pa. Ej, ja se vas neću koji... Odbrezuj kamenje. Cepaj napad. Cepaj napad. Ebe, stvari ti pošalji. Pa neću. Sad mi Evo ti pomoć. Ne može da se duplicate. Ko si Mato upisao? Ja? Evo. Evo ti. Meco? Šta? Koji? Samo da dođe kod mene da ga vidim. Aha, ja sam ga vidio kod kuće. Pa što mi ne utepa? Moje najbolje. Neko ti dođe i utepa ti dok snimaš. Toliko našta mi vune. Bravo, ja imam 3 već, meni ništa ne treba. Ja imam 9. Pošto mi ne reče ja džabe utepam u ovcu, ali dobro za experience. Ej, Timber mod. Trebaju li tebi vune? Ne tipaj mi ruže, to su samo moje. Ne tipaj mi ruže, to su samo moje. Nemoj sad ovo, ja da ću ti babu. Ti imaš hak. Ja imam. Ja isto dobijem jabuke. On želi ima hak, umri drvota. O, to ne hak, to ti je mod. Znam. Ajde, ne, vrcaj jabuke, vrcaj. Okej. Ej, ja sam našao. Hoćeš futru, pa to nema. Lopove jedan, ja ničim krvnički zarađujem. Dođeš i ti kradneš sve. Doliš mene čekaj. Jedu za pare pa nodiš tebi. Vlado, aj sad stvarno. Ja vas ne vidim. Aj što to? Do mene dođi, ajde vam. Dođi. Cepim drva. Tražim šalju. Pa tu gdje su neka mnogo drva cepeno do pola. Kao. Tražim šalju. Jer to je za mladi. Aki, molim te prihvati. Pošto vas ne vidim. Ko si kad si nam ostrane gol.
Hvala. Gdje si lazo, ja imam cveće. A koji cveće? Nećete vam P, P, A, C, P, E, P, T. A oči. Malo primijete. I odgovori, jel samo mi se to čini. Lilak. Dobro. Aki. Krki, obrni se. Ovo je za tebe. Ej. To je za tebe. Мели пятен ден на тренинг, защо не кажете бялови шабан? Имате ли душко? Šta je sad? Ne. I imamo još 4 minuta. Ajde. Važi, sad završamo. Čekaj, ne moramo. Ajde. Ajde. Да се поднесе, почеш с сайбери. Mogu na ovo. Ajde. Koji nas jurio, vijeli? Sad ću ga ubijem, gle. Tražim Žalim sebe, nećete, ajde. veliki. Nešto. Aj, ljudi, će se vidimo jutre. Ajde. Jedan će bude toliko negdje oko... Ajde, mi ćemo da nastavimo, a Lazar je otišao negdje. Ti nas obavesti kad je kraj da se pozdravimo. Dobro. Dva smo već snimili dok vi niste primetili. Ljudi, ako znate šta je Roblox, Ne pa, i da znaju da ne znaju skoro, to nema da bude. Roblox, Ti slobodno to radi, ali se hoćeš. Roblox toliko nema da bude ljudi, ima da bude Minecraft najviše, Besplatne pećine. ja mislim da. Ja pa pećnice. Čekaj da troši. A biti čemu malo? A nešto se to malo Roblox ne. Herobrine Srbija. Besplatne pećnice. Možda 10 epizode, Aleksandar će to da snima pa neko oni. Ja malo ću. Krki, ugasi kamericu. A ja, Matija, Polić, ćemo da snimamo, ne znam. Lazar, tu se ne. A dobro, ja da sam te. Hristo, Hristo te teško će se pojavi. Da, on će da vidite. On će bude specijalno. Mini parkour do vamo. I ovamo imamo još pećnice besplatno. Još koliko minuta? Još 2. Zašto? Znači ljudi Minecraft, LOL, ne znam. Šta još? Šta kažete? Šta? Ne znam, FIFA. O, gle, ljudi! Naš sam chest koji se može uzme za besplatno. Našao sam jedno mnogo kamanje. Da se prihvatim. Evo nešto zelo. Dobre. Tome zvijezda nešto. Gdje ste vi? Ja sam negdje... Pao sam. Čekaj. Ja tebe ti kajem. A, vrat, se ne mogu, ovo da Što? Čekaj. A, napišem to dva, pišem ti rad duplicate method. Pa čekaj. Ja ću da napišem ovo nešto, pa ću da ti pa ti kažem ovo. Evo ti. Aki, poslao sam. Aki, ajde. Ljubim skeleton. Napiši na Asna. Ajde be, već sam ti poslao. Ajde. Ma daj. Ej, došli, Hvala. Evo, gdje si? Aha, tu si. Ti li praviš? Čakaj. Pa, ništa, ovamo se završava. Gdje se nastavi i dalje. Kasnije. Ćao.